Da li ste znali da ova voćka iz familije šljiva, koja se bere posle prvih mrazeva, donosi sa sobom mnoge blagodeti? Recept za tinkturu dobit ćete u poslednjem delu ovog videa, a vi pratite kanal. Trnjina. Mala okrugla zimska šljiva od koje, kada je zagrizete, osetite hiljade sićušnih trnaca na jeziku. Jeste još jedno blago naše prirode. Jedan travar mi je rekao da ona uspeva da reguliše nivo šećera u krvi, tako da se čak i njegov lekar iznenadio i pitao šta je radio. Osim toga, trnjina ima dosta vitamina C i utiče na pročišćenje krvi i krvnih sudova, te vrši detoksikaciju organizma i samim tim dođemo do zaključka da olakšava rad samo jetri. I od tog vitamina C i taj kiselkast ukus ovog plota. Naravno, i zbog prisustva ovog vitamina pozitivno utiče na lečenje upale grla, ždrela, odnosno upala krajnika. A to postižete kada skuvate odvar od lista ove biljke i grgorite ga tokom dana. Ova biljka utiče i na održavanje uravnoteženog varenja, dok čaj od njenog lista poboljšava apetit. I takođe, s obzirom da od ove biljke možemo koristiti sve njene delove u svrhu održanja normalne funkcije bubrega i mokraćne bešike, to čini cvet trnjine koji ublažava stomačne grčeve i bolove. I na kraju, kao što sam obećala, recept za tinkturu koji služi za čišćenje krvi i sniženje nivoa šećera u krvi. Dobija se tako što 100 grama ploda stavite na pola litra rakije. U mom slučaju ja sam stavljala šljivovu rakiju jer mi je logično da šljiva ide sa šljivom. Ili naravno u 70% alkohol. I to stavite lepo u staklenu teglu, zatvorite i ostavite 2 nedelje na tamnom i hladnom mestu i onda promućkate onako usput kada prođete i vratite na isto mesto. I nakon te 2 nedelje vi lepo uzmete, procedite taj sadržaj iz tegle i onda možete da ga koristite i to tako što ćete 1 kafenu kašičicu ove tinkture mešati sa pola deci vode ili čaja i to piti 3 puta dnevno i naravno samo je potrebno biti istrajan. Nadam se da vam se svideo današnji video i da ste saznali nešto korisno i novo o lekovitosti trnjine. Molim vas da zapratite kanal, lajkujete, delite i naravno komentarišete, kao i da kliknete na zvonce kako bi bili u toku sa novim videima na mom kanalu i pričama o lekovitim svojstvima naše drage prirode. Do sledeće nedelje živi i zdravi bili!